Za još ovakvih videa zapratite kanal, lajkujte, šerujte, klikajte, tagujte, objašnjavajte, sve radite i družimo se i dalje. I dakle sad recimo njoj lakav auto. Čovječe, to nije skupo, to samo tako izgleda da je skupo. Šta bre nije skupo? A ti bolje... Što moje ne izgleda kao da je skupo? Ti bolje uspori, pošto ni za kaznu nećeš imati, spusti na 50. Jao. Ženo Bože, šta radiš, što si podigla nogu? Samo da im da mogu kad otvorim prozor. Čekaj, još mi... ne mogu, ovo mi je teško. Kako ćeš da voziš? Učekla sam se, bok. Pa vežbam bre za ovog tvog automatika. Šta da radim sa ovom nogom kad prestane da ima neku funkciju? Ti je tamo auto. Odlično, dobro izgleda. Ja da? Slušaj, jedan dogovor da padne. Tamo ti je vlasnik auta, on znači da će da pogledaš auto. Dobro. Na tebi je samo da odeš, da otvoriš suvozačeva vrata, vidiš broj šasije, slikaš ili zapamtiš, ne znam kako ti je memorija, dođeš kod mene, ja uradim car vertical, proverica i to je to. Da si zapamtio. A što ti ne daš da vidiš? Ne može, mene svi prepoznaju, znaju se, dele moje slike na Viberu, znaju da sam to ja. Ajde, izađi. Ako lepo sedite pa da popričamo, pa stojite tu napolju, Bože dragi, na -5, pa niste valjda poluda. Pa gospođe, pa znate vi da nemate zimske gume? Pa nemam zimske gume. Pa zar nije obavezno kad padne sneg? Pa ko čakao u decembru sneg? Pa prošli decembar bre bilo toplo, se sećate pred Novu godinu? Pa to bila milina bre, ljudi bre bili goli onog za doček. Pa gospođo, pa belo sve oko vas, šta vi gledate? Nije to belo, ma to, kao da je neko pljucno, ma šta je pa ovo pljuca, neka nije sneg, verujte mi, nema potrebe da ulazim u detalje. Lance li imate? Šta? Dobar je auto. Dobar, odličan, baš. Šta piše tamo, što ga prodaje? Kaže, prodaje ga zbog konjaže, ima početnika, treba mu manje od 109 konja, kaže neki auto. Ima početnik. Pa čekaj, ali nije znao da će imati početnika kad je kupovao ovaj auto od 150 konja koliko ima ovaj auto? Ne znam. Nije znao, jel? Čekaj, moramo da saznamo šta njemu fali. Šta će da vozi taj što nije početnik? Šta će on da vozi? Pa ne znam. Koliko ovaj naš ima konja, može li Clio da prođe? 90. 90. On nek uzme ovaj Clio, a ja njegov auto. Pozovi da pitamo šta je tu problem. A što ti ne zoveš? Ne mogu da zovem, jel to polovni automobili? Jeste. Ja zovem one ljude, oni svi tamo lažu, mažu, ja ih otkrijem, oni me blokiraju. Mene blokiraju. Zovi ti.